zajebala, čovjek samo pita. Eto, se on pita, Željko pita. Stanko, je možeš pročitati? Ne, slušajte što vam kaže, on vas moli. Možeš pročitati, molim te, Stanko, da pročitati. Ako možete pročitati ime moga dečka koje piše na mojoj guzici. Ja, pa more. Hoćete pročitati? Jele ćirilica? Ne, piše na latinici. Jebate, pa znam sve. Hoćete pročitati onda? Nema frke. Nema, je vam srce dobro, zdravstveno ste okej. O, boj. Okej, može. Joj, mene joj. Kaj gore piše? To morate sami pročitati. Ali nemoj skroz onda, znaš. Zašto ne? Pa ja se ne sramim, mene moja mama ovako rodila. Pa da ti riticu samo vidim, znaš. Evo. I kaj piše, dragi gore? Evo ovdje piše. Isuse, Bože, moj dragi. Veli peder je, boati. Pa kaj on peder je? Nije, on je Dragan. A? On se zove Dragan. A kako gore piše peder? Ne piše peder. Dragan peder nije nikad bio, niti će biti. To je Dragan. Uvijek ostaje Drag i to je moje ono nešto. Ti si komad moj, šuti. Jel' tako? Ma ja te nikome ne dam.